Pa vidite, pre svega da bi se uspešno borili protiv ovih svih stvari o kojima toliko ljudi pričaju, imaju puna usta, a ništa se ne dešava, moramo raditi ono što nam nalaže i neću da kažem zakon, ali nalaže nam nešto što je program i tog pristupa Evropskoj uniji, da se prilagodimo njihovim standardima, znači napokon da izvršimo tu reformu tih službi bezbednosti onako kako to treba pravilno da izgleda. Mi smo do sada samo menjali neke sitnice, recimo od prve uprave napravimo petu upravu ili tako, a kozmetičke promjene, a ništa drugo ne rešava. Imate situaciju da službe koje treba da se bave određenim stvarima ne bave se time što treba da se bave. Imate situaciju da osnovne stvari koje se tiču ljudskih prava se krše. Imate situaciju da se ljudi prisluškuju masovno, a da nemaju rešenja suda. Imate situaciju da bezbroj institucija, kad kažem institucije u okviru MUP-a, podrazumavam te segmente u okviru MUP-a, pojedine uprave za kriminal, žandarmeriju, svi rade svašta. Nema jedne strategije kako to sve treba kanalisati i usmeriti u pravom smeru. Zašto? Vidite koja je droga na ulicama, vidite koji je kriminal u porastu. Mi se zanosimo sa nekim nađenim 2 kile droge, a istina je druga. 2 kile droge se pusti da bi bilo uhoćeno, a prođe daleko više. Gde su mladi u svemu tome? Da li je za mlade suština beogradski splavovi? Ja ne kažem da nisu loši, treba ih imati zbog turizma. Ali da li je to smisao? Da li je smisao emisija na Pinku? Gde je sudbina tog mladog sveta? To su pametni ljudi koji treba da daju nešto ovoj zemlji, a nema i posla. Izgubili su porodice, porodica se raspala. I skloni su gde da idu? Idu u kriminal. Ako neko pogleda čoveka od 22 do 25 godina da vozi luksuzni automobil i da ima pare i da oko njega se okreću devojke, mislim, ja imam 2 ćerke, ali znate šta, devojčice koje idu ka tome da budu viđene u nekom društvu, da lepo žive, jer svako želi da lepo živi, da li je to smisao života? U kakvom onda društvu mi živimo? Vi imate ekonomski kriminal. Ljudi se enormno bogate koristeći neke podobnosti koje im pruža ovaj sistem. I onda mi kažemo, a evo, jasno i glasno, kao što sam odmah rekao, prvo mora da se izvrši rekonstrukcija čitavog sistema bezbednosti. Da se postave stvari na pravo mesto, ko šta radi. I da se to sve poveže sa pravosuđem. Da bi se efikasno procesuiralo. A da li mislite da je Nova socijaldemokratija stranka koja može da se uhvati u koštac sa svim tim problemima koje ste pomenuli? I znate šta, gospodin Drakulić je rekao, jako je teško onome ko bude došao na vlast, jer ima toliko problema. Ali, govorim, u stranci postoje ljudi koji žele dobro ovoj zemlji. Ja imam 62 godine, ja sam penzioner. Mene ne zanimaju funkcije, mene ne zanima novac, mene zanimaju neke druge stvari, pardon. Mene zanima moja porodica, moje deca. Zašto bi moja ćerka koja je doktor nauka, docent na medicinskom fakultetu u Ulmu, ostala u Nemačkoj? Ja želim da ona dođe ovde. Ja želim da živi u jednoj normalnoj zemlji, želim da vidim svoje unuke i to je moja sreća. I to je moja odluka zašto sam ja došao u Novu socijaldemokratiju. Mislim da mogu da pomogu. Naravno, nisam ja James Bond, meni treba pomoć drugih ljudi. Možda to nekome zvuči utopistički, možda sam ja Don Kihot, pa jurim vetrenjače, ali ako sa 62 godine sam odlučio da jurim vetrenjače, onda
li mislite da Srbija gubi nacionalni identitet? Pa znate šta, pogledajte zvaničnu statistiku Beogradskog univerziteta. 80% studenata po završenim studijama želi da ode napolje. Mi gubimo ono što je suština ove zemlje. Gubimo mlade ljude. Samim tim gubimo nacionalni identitet. Ostaćemo prazni, kao što jesmo. Pogledajte jug Srbije, pogledajte središnju Srbiju. Nemate stanovnika. Nemojte gledati samo Beograd. Beograd nije Srbija.